Dobrodošli na moj kanal. Dragi device, u mesecu aprilu ono što se iz ovog otvaranja može videti, a to su dakle neke opšte energije u ovom mesecu i kako one utiču na osobe pod uticajem znaka device. A to je sledeće. Vi u ovom periodu možete iskusiti neke nove potrebe. I način kako da se te potrebe zadovolje će, jel te, varirati kod svakoga od vas. Možda ćete biti u situaciji da pronađete nov način zadovoljenja nekih vaših onako bitnih potreba, bilo emocionalnih, bilo fizičkih, bilo materijalnih, ono, novčanih, finansijskih, kako god. Kod nekih od vas će se u ovom periodu pojaviti velika tražnja za onim što vi imate. Bilo da je to neka roba, usluga, neka vaša veština, sposobnost, dakle nešto što vi imate će u ovom periodu biti prilično traženo, dakle kod nekih od vas. Što se tiče onog većine vas, drage device, može se dogoditi situacija da sada u ovom periodu osetite, a ne kažem nestašicu, ali neka situacija može biti gde ćete vi morati da izaberete nešto iz da morate da donesete jednostavno neku odluku koja će se ticati nečijih tuđih potreba. Dakle, neko vam može tražiti iznena da se pojaviti sa nekim zahtevom ili nekom potrebom, a na vama je da eto, ili izađete u susret toj osobi ili ne. Što se generalno eto, nekih opštih stvari tiče, tokom čitavog ovog perioda ćete bukvalno iz jedne situacije ulaziti u drugu i imat ćete osjećaj kao da se stalno nešto traži i očekuje od vas. E sad, kako ćete vi na to odgovoriti? Do vas je samih. Vi ćete čak imati priliku da iznađete neka nova rešenja ili neke nove načine za rešenje nekih problema koji su tu možda i duže, ali neko, dakle, ili novo rešenje ili neki nov način rešavanja stvari ili neke nove potrebe koje se sad budu pojavile, na vama će biti da ih zadovoljite i ispunite i to. Mnogi od vas će se okrenuti nekom svom unutrašnjem svetu i prosto razmisliti o svojim nekim potrebama ili jednostavno će im doći onako do svesti jače izraženo šta je to što vama u stvari treba, dragi moje device, u ovom periodu. Šta je to što vas zaista čini onako spokojnim, smirenim, koje su vaše neke istinske potrebe i da li su one zadovoljene ili nisu. Neke od njih, veliki broj njih jeste, a neke od njih i nisu i sad je možda vreme eto, da vi prosto budete svesni i toga. Dakle, nekih potreba koje nisu bile možda aktuelne ranije, a sad će se pojaviti kao aktuelne. To može biti na nekom emocionalnom, duhovnom, fizičkom planu, može biti jednostavno situacija da shvatite da bi bilo sad zgodno baš da imate nešto, neki predmet ili neki program o kome do sad niste ni razmišljali. Generalno period je dobar zato što situacija neka s početka meseca koja se može činiti kao hitnom i jako bitnom za rešavanje će se ili razrešiti ili će tokom perioda postati malo manje bitna. Dakle, nešto što se čini jako važnim na početku do kraja ovog perioda, dakle do kraja meseca, možda čak za 2-3 nedelje, već prestaje da bude toliko hitna, bitna, važna sama po sebi ili se jednostavno dolazi do nekih rešenja, neke akcije koja tu neku situaciju smiruje i proizvodi veće osjećaje smirenosti. Dakle, to više ne biva toliko hitno, važno i nešto. Dakle, dolazi do razrešenja bilo vašim akcijama, bilo jednostavno se situacija sama po sebi dovodi u neki red. Fokusirat ćete se jasno, dakle imate sad prvo veliku onako intuiciju izraženu u ovom periodu, imate neku jasnoću u mislima i stvarno možete da se baš koncentrišete na jednu po jednu stvar ili na sve ono što je stvarno bitno.
Tako da, eto, jedno poverenje u sobstvene sposobnosti je izraženo u ovom periodu. U partnerskim nekim odnosima, drage device, neki od vas sada možete pokazati, ne bih rekla sebičnost, ali možda da. Možda ćete uvidjeti da ste u nekim situacijama prosto sebični zato što želite nešto i ne interesuje vas bukvalno vaša druga strana. Dakle, ovo je neko polje emocija, emocionalnih odnosa. To mogu biti partnerski odnosi kao ljubavni odnosi, može biti neki prijateljski odnosi i slično. Dakle, odnosi sa vama bliskim ljudima, možete sada otkriti neku sebičnost koja može... Neka mala doza sebičnosti nikad nije loša u stvari. Možete prosto otkriti način da sebe zaštitite ili da pokažete ljubav prema sebi. Nekad je voleti sebe činiti nešto za druge ljude. Nekad je voleti sebe reći drugim ljudima da ne možemo sada da učinimo ono što oni od nas traže. Na vama je da spoznate razliku između ta dva baš u ovom nekom periodu. Dakle, neki od vas će biti eto, u toj nekoj situaciji da odluče sami da li je dobro ovo ili ono. Kako god bilo da bilo, mesec sam po sebi takođe biva pogodan za razne vrste meditacija, razne tehnike opuštanja su one koje će doneti rezultate. Sve ono što sad negde budete mislili, radili, govorili pre svega, sve ono što budete ispoljavali i prema sebi i prema drugima u ovom periodu će doneti neke plodove, rezultate i to. Dakle, vi sad sami birate šta je to što ćete vi gajiti kod sebe i u relaciji sa drugim ljudima. Ja to na tome bih završila ovaj video. Drage device, hvala što ste odgledali. Nadam se da ste se barem zabavili ono par trenutaka. Hvala vam puno na podršci koju pružate meni i radu ovog kanala svojim lajkovima, praćenjima, komentarima. Puno mi znače. Vama, dragi moji, želim svako dobro.